I dobrodošli, dragi moji, u još jedan tutorial o pripremi čokoladnih pereca i dekorisanju istih. Kao što se sećate po receptu, ide jedno jaje, 150 g margarina, 100 g šećera, jedan prašak za pecivo, možete dodati i vanilin šećer i brašno dok ne dobijete jednoličnu smesu. Zatim je razvučete na radnu površinu, obavezno stavite brašno da se ne bi zalepilo i ukoliko imate ove kalupe, vadite perece, ukoliko ih nemate, kupite ih kod Kineza. U svakom slučaju, ispečemo perece onako da dobiju malo rumenu boju i potom ih otopimo čokoladu i valjamo ih u čokoladu. Možemo koristiti crnu, belu, obojenu čokoladu, uopšte nije bitno, pustite mašti na volju. Ono što sam još želela da vam pokažem jeste priprema dasta, odnosno ovog puta srebrne prašine. Dakle, na vrh stavite kašičice prašine u činiju i dodate pola kašičice alkohola. Možete koristiti i rakiju, vinjak, bilo šta, ne brinite se jer to će ispariti. I ja sam posle to prskala po perecima i evo ga, uživajte!